U nameri da u vaše domove unesemo što više ljubavi i topline, mi smo posetili čoveka čije stvaralaštvo i celokupan život odiše upravo ovom emocijom. Emisija Ljubav za ljubav u poseti Momi Kapuru. Krenuli smo lepo sa osmehom našu emisiju i pre svega, Momo, dobrodošli u Ljubav za ljubav. Dobrodošli vi kod mene kući. Kad kažemo Ljubav za ljubav, mi se opredeljamo da je to otprilike ta uzajamna ljubav i da je to prava ljubav. Jeste li se vi složili sa tim? Da li sam ja? Da li se slažete sa time da je Ljubav za ljubav prava? Znate, ja mislim da niste našli pogodnog čovjeka da priča o ljubavi. Ja bih više volao da pričam o mržnji, koja je isto jedno vrlo snažno i suštinsko, ontološko osjećanje. Ali već kad je takva tema, moram da vam priznam da ja nemam pojma o ljubavi. Ljubav se dešavala u mom životu, ali evo sa 68 godina od starost, da me pitate šta je ljubav, ja ne bih znao da vam odgovorim. U stvari, umeo bih da citiram jednog francuskog pisca koji se zove Roger Vaillant i koji je rekao najlepšu definiciju ljubavi koju je kasnije preuzela moja koleginica pokojna Françoise Sagan kao moto jedne svoje knjige, a to je: ljubav je sve ono što se dešava između dvoje koji se vole. I vam se dopada definicija? Dopada nam se, ali to je recimo jedna vrsta ljubavi. Ja pretpostavljam da postoji nekoliko vrsta ljubavi. Ima prema otadžbini, prema prirodi, prema prijateljima. To su sve razne vrste ljubavi. Ali uglavnom kad se kaže ljubav, onda se misli na ljubav između
muškarca dvoje i žena. Koji se vole između muškarca i žene ili između u poslednje vreme dva muškarca. kako vi reagujete na to? Ja sam patrijarhalan, staromodan tip, nemam ništa protiv gej momaka. Neki od njih su bili veliki pisci, na primer Marcel Proust, André Gide, gomila njih. Ali ja to nekako ne volim. Najpre ne volim zbog toga, pošto sam slikar, ne volim što, za razliku od dva spletena tela, ženskog i muškog, gde je žensko uvek prelepo, kao oblik, kao forma, dva muškarca u zagrljaju, to je grozno, imaju dlakave noge. Uopšte izgledaju očajno. I ni malo inspirativno. Ili proćelavi su, grozni. Jedan je proćelav, jedan mlad. Je li to otprilike dođe kao ova ljubav vašeg psa i mačke? Neka ne moguće. Ne, ovo je prava ljubav. Oni žive kao pas i mačka. Aha. Sa kojom ljubavi to može da se uporedi? Pas i mačka. Takva ljubav, da. Ugovor o nenapadanju, ja mislim. Ali kada bismo krenuli recimo od tih nekih početaka, ja sam čula da su vaše prve ljubavi bile jako bujne i da ih je bilo dosta, pa ste čak naveli da ste imali 14 prvih ljubavi. Da. Je li moguće tako veliki broj ljubavi u isto vreme? Pa da, ja sam se zavitlavao da imam nekoliko prvih ljubavi. Ali čovjek ima u stvari, čini mi se, najviše jedno do dve prave, žestoke ljubavi. I to je, te ljubavi su strašno opasne. Ja ne razumem zašto ne postoje klinike za lečenje zaljubljenosti. Jer recimo kad čovjek ima čir na stomaku, gastritis ili ne znam nija šta, ide na kliniku specijalizovanu za to i oni ga leče. A to je mnogo manje opasna bolest od zaljubljenosti. Jer čovjek može da se ubije ako mu se ljubav ne uzvrati. To je jako opasno. Trebalo bi, imao sam čak i terapiju, kako odučiti nekoga, odljubiti nekoga. A kako ste vi sami sebe odljubljivali od nekoga? Vrlo jednostavno. Koja je terapija? Šta biste vi preporučili ljubi? Nije mi uspelo jedno dva puta, da, ali u ostalim slučajima jeste. Evo šta. Ja kad sam zaljubio u nekog, a on ne obraća pažnju, ta osoba ne obraća pažnju na mene i nema nikakvih šansi ni uspeha, ona me ignoriše. I onda poludim. Kažem, ovakvog čoveka da ne voli, ona je idiot, ona je kreten. Mene da neko ne voli, koji sam vredan ljubavi, beskrajno, razbudim svoj ego i na iskrivenu narcisoidnost. Dobro. I toliko se naljutim da ljubav prestane. Ali to je u lakšim slučajima. Kad vas uvati prava ljubav, to je zaista opasno. Ona vam preobrati život. Ja sam zbog moje prve ljubavi i postao pisac i slikar. Ne, mislim, to mi je bio posao, ali napravio sam nešto relativno nazvano uspeha. Ja sam toliko se dokazivao pred njom. Ona je bila taj tajni motor. Niko nije znao šta ja to hoću toliko. A ja sam hteo da joj pokažem da sam vredan njene ljubavi. Naravno, to nikad nisam uspeo. Ona se udala srećno, već je baka, gospođa u godinama. I tako ja sad obilazim moje vršnjakinje u kojoj sam bio zaljubljen i koje me nisu zarezivale. Kako sad reaguju na vas? A sada jako lepo. Ali ja idem i odnosim, idem im u posete, odnosim bombonjere i neke likere, da bi im se zahvalio što nisu pristale da se udaju za mene, jer bi sada živeo sa nekom bakom. A ovako živim sa ženom koja je 20 godina mlađa od mene. Vaša supruga je mlađa od vas 20 godina. Da. I je li to neki dokaz da ljubav ne gleda ni na godine, niti na granice, niti na bilo šta iz spoljnjeg sveta? Znate, razlika između moje žene mene je 20 godina. Ali to ovim godinama nije ništa, jer ona ima 48, a ja 68. A kad ja budem imao 100, ona će imati 80. Razlika
se neće uopšte primetiti. Međutim, razlika u godinama u nekim slučajevima deluje prilično neučtivo i nesrećno. Može neko da bude Lav Nikolajević Tolstoj ili Gete, kome se to dogodilo da se zaljubi u 80. godini u Lotu iz Vajmara. I da ga voli ta mlada žena od 20, 25, koliko god hoće. Da je slavan, da je bogat, da je pametan, da je šarmantan, ali na nekoj plaži, dok leže u ligeštulima, izaći će iz mora neki bronzani dečak sa zlatnim maljama na grudima, sa svetlim očima, koji je nosač suncobrana. I tu će ljubav da prestane te vrste. Ona će morati da ga poželi kao jedno divno ljudsko stvorenje mlada. Razumete? Da, jel to znači onda da su ljubav i strast jako povezane u tom slučaju? Veoma, veoma. Nema ljubavi bez strasti. Naravno, ljubav vremenom prevaziđe strast. Tako da čovjek koji je 20 godina u braku sa ženom, njih dvoje postaju dve brat i sestra. A čovjek koji je 30 godina postaje sa ženom dve sestre. A, na primjer, ako govorimo o tim strastima i rekli ste da neminovno one prolaze, da li onda dolazi platonska ljubav posle toga? Ne, onda se ljubav pretvara u jednu vrstu prijateljstva, u saučesništvo. Vama žena postaje saborac, ratnik koji vam je tu najbolji prijatelj. Ne mora sve da bude strast. Primetila sam dok smo sedeli u vašem domu da vi ste jako pažljivi i dalje nežni prema vašoj ženi i non stop se dešavaju neki poljupci i dodiri ruku, tako da ljubav može da se iskazuje na još mnogo drugih načina. Pa zašto na druge? Ima i pravi način. I pravih načina, da. Ali to je prosto ta nežnost koja se stalno dokazuje, je li tako? Ljubav da. Mora da se stalno pokaže i dokaže. Da. Ljubav je nešto s čim ustajete ujutru, sa čim provodite dan, sa čim spavate. Ljubav je jedno prije, kad prestane strast, ta burna, prva, ta agresivna, eksplozivna, onda se stvari smiruju, onda se tek otkrivaju kvaliteti kod osobe sa kojom živite. Da ste nekad bili narcis i egoista, kakva je ta ljubav prema samom sebi? Pa to je jedina pouzdana ljubav, jer vas predmet vaše ljubavi nikad ne napušta. Ako volite sami sebe, vi ste stalno sa sobom. Desi se neke male prevare, okrene se čovjek na ulici za nekom lepoticom, ali ta prevara brzo bude ispravljena, jer se opet vratite sami sebi šaljivo govoreći, ali ja uopšte nisam narcisoidan ni egocentričan. To je dresura, duga, duga, oslobađanje od gordosti koja je najgori, najopasniji greh na listi grehova. Najveća lekcija koju sam dobio iz oslobađanja od sujete i gordosti dogodila se manastiru Hilandar na Svetoj Gori, gde sam dugo razgovarao sa svojim duhovnim ocem i učiteljem, pokojnim Kaluđerom Mitrofanom. Bog da mu dušu prosti. Tu shvatite da uopšte niste važni i da vaš život uopšte nije važan. U noćima bdenja u Hilandaru, kada oživljavaju svi mrtvi, kad se živi i mrtvi mešaju, u postu koji tamo vlada stalno, u odricanju od sveta i od svega, vi shvatite suštinu života. Potpuno vas to promeni. Shvatite da je glupo vaše ponašanje
ranije da ste putovali negde satima gde se dobro jede. Šta to znači da ste zaboravljeno posle dva sata da se negde dobro jede? Zaboravite na kritike, na ogorčenje što niste dobili nagradu. To je sve potpuno besmisleno. I potpuno se oslobodite tih taloga sujete i taštine. I onda shvatite da zapravo treba deliti ljubav. Apsolutno. Podjednako koliko je uzimati za sebe. Otac Mitrofan mi je rekao najveću misao koja se tiče toga, koja je moj moto. A ona glasi, naše je samo ono što damo drugima. Da nije lepo? Lepo je, ali ja sam čula za još jednu vašu izreku, a to, to je... To nije moja, ovo je Otac Mitrofan. Ali ste, vi upotrebljavate, yes, i vaš je životni moto. Ali rekli ste jednom i da nikad nemamo dovoljno vremena za one koji nas vole, da, trošeći to svoje vreme na one koje mi volimo. Apsolutno. Jel mislite da... To je tačno, ja mogu da vam to ilustrujem na primjeru svog glupog, uzaludnog, besmislenog života. Recimo, moj pokojni otac je strašno čezno da vidi Grčku. Ja ga nikad nisam odveo u Grčku, koja je tu, gde ide svako. A vodio sam neke svoje devojke po Njujorku, leteo s njima helikopterom da vide Njujork od ozgo i one sestre bliznakinje, World Trade Center. Vodio sam u Veneciju, vodio sam ih na sve strane. Danas kad ih sretnem na nekom prijemu, na otvaranju izložbe ili premijeri, ja kažem ćao, one mi klimnu glavom, kažu zdravo i nastave da razgovaraju. A ono što nismo uradili za svoje bližnje, za mogo oca, za moje stare tetke koje su pomrle, koje su uvek davale, a ništa nisu tražile. To ostaje kao jedno osjećanje veliko krivice i umetnik je i napravljen od dve stvari, od osjećanja krivice i od želje da ga vole. On stalno traži neuzvraćenu tu ljubav da se ispuni. Stalno govori, vidite kako ja pišem, vidite kako ja pevam, vidite kako ja vajam, ja sam najbolji, volite me. Je li to onda neki nedostatak ljubavi? Jeste, to je, nedostatak ljubavi je pokretač svega, apsolutno svega. Svi veliki ljudi imali su po jednu nesrećnu ljubav koja ih je oblikovala, najverovatnije. Da. Sad kad spomenuli putovanje... Mislim, šta? Ide se u rat zbog neuzvraćene ljubavi. Vidi kako sam hrabar, pogledaj šta sam osvojio. Ali čak su se ratovi pokretali zbog ljubavi, ako pa pogledamo normalno, unazad. Normalno, zbog Jelene, lepe zbog Jelene. Da. I sada kada ste spomenuli putovanja, znam da... Sad se ratovi... Ipak ćemo ratovima. Nekada su se zbog ljubavi, a danas se pokreću kad padne gledanost CNN-a. Onda CNN izazove neki rat da bi ona idiotkinja Kristijana Mampur mogla da dođe da pravi emisije. A koja je najveća stvar koju ste vi uradili zbog ljubavi? I dokazali sebi da ljubav može... Pa popeo sam se, znate one balvane na moru, gde na obali mora postoji balvan jedan, ogroman, dugačak, i na njemu je čuka jedna gde se osmatra dolazak tuna. Tu tip vidi talasanje mora i onda oni bace mreže. Jedne zime uvali Scott u rijeci, gde sam snimao jedan film sa pokojnim Marijom Fanelijem. Bio sam strašno zaljubljen i nesrećan. I bila je zima i ja sam se popeo, izgleda pijan, na taj vrh. Na smrtonosnu visinu po zaleđenom ovom. I ujutru otrežnjen išli smo na snimanje, kaže mi Mario, pogledaj ono gore, ja pogledam u reku Livizu, kaže, sinoć si bio na onome. A to je bilo zbog ljubavi? Pa zbog ljubavi, nego zbog čaja. Naravno, zbog ljubavi sam se izlagao raznim opasnostima, na primjer. U mom prvom braku je bilo mnogo opasnosti zbog ljubavi. Zbog drugih ljubavi. Zbog drugih ljubavi? Da. Jel to znači da čovjek sebi može da priušti nekoliko lepih ljubavi u isto vrijeme?
Pa znate šta, ne znam ljudi običnih zanimanja kako to izvode, ali piscu je to jako potrebno. Jer kad završi neku knjigu i kad se nađe u bezvazdušnom jednom prostoru, punom neke potištenosti, depresije, onda se obično ili pije mnogo ili ide u neki rat ako ga ima blizu ili se zaljubljuje. Da bi mogao da osveži svoj emocionalni mehanizam, da otkrije neka topla mesta ponovo zbog koji će nastaviti da piše. Ne mora da piše ljubavni roman, može da piše nešto potpuno deveto. Nisam dobro objasnio to. Odlično, sve mi lepo objašnjavate. Mislim da li razumljivo? Razumljivo, verujem da će i gledalci izvući mnogo pouka iz ove priče. Ali evo sad smo pričali o ženama i o ljubavi, a žene su vama unazad i sada veoma velika inspiracija i u slikarstvu i u književnosti. Koje su vas žene najviše inspirisale? Kakve su to žene? Najviše me inspirisala jedna žena koja se zove Izabela d'Este i koja je mrtva već 500 godina. Nju je slikao Leonardo da Vinci. To je moja večita inspiracija. Mnogo puta sam kopirao tu sliku, pravio varijante na nju. Uopšte volim Leonarda. Kad se tiče žena u slikarstvu, poznato je da od pamtiveka, od praistorije, od Vinče, jedina figura koja je sačuvana skulptura, to je boginja plodnosti iz Vinče, vi to znate. Dakle, pa kroz čitavu istoriju umetnosti, od antičkih vremena, a naročito u srednjem veku, u hrišćanstvu, srednji vek se smatra mračnim vekom. To uopšte nije tačno. To je greška, da. To je greška. To smo učili mi iz marksističkog ugla. Inače, to je vek pun duhovnosti. I velikog stvaralaštva. I velikog, ogromnog stvaralaštva. I od renesanse. Možda je to iz razloga zato što ta zapadna filozofija, istorija umetnosti potiskuje malo vizantijsku kulturu. Apsolutno. Međutim, i u vizantijskoj kulturi žena je inspiracija. Jer 2000 godina žena se slika kao bogorodica. Znači kao najlepša žena na svetu koja drži malog Hrista. I bogorodica se provlači sve do naših dana. Je li tako? Da, naravno. E sada, naravno, mnogi slikari veliki imali su svoje modele. Naprimer, Vermeer iz Delfta imao je čuveni model, svoju kućnu pomoćnicu, o kojoj je napisana i knjiga Devojka sa bisernom indjušom. Je li tako? Rembrandt je imao Saskiju, koju smo mi na akademiji, kad smo učili, zvali uvek obavezno Saskija. Ona se zvala Saskija. I napravio je slikarstvo ogromno, veličanstveno, na osnovu nje. Picasso je imao nekoliko ljubavnica svojih od... Vi ste o Picasso i pisali, on vam je bio... Jesam, pisao sam o mnogim slikarima. Ali Picasso je baš imao ovaj... Svaka žena je obeležila njegovu jednu fazu. Tačno se zna kad prestaje ljubav prema jednoj ženi, počinje nova slikarska faza i nova ljubav. Nova ljubav. A u vašem slučaju, kako se dešavalo? U mom slučaju ja slikam mnogo žene, i to mnogo lepih žena, i slikam na starinski, na klasičan način, jer je to način da, ako slikam istom tehnologijom i ako pravim varijante na model renesansni, to je kao da razgovaram sa nekim davno umrlim autorom. Otkrivam njegove tajne, njegove male trikove, njegove poteze, njegovu spiritualnost. I to je jedan lep razgovor. Nije važno da napravim sliku. Važan je taj proces u kojoj ja razgovaram sa starim majstorima. I obično su to, u najvećem broju slučajeva, su to žene. Da li ste vi koristili ženu u ulozi neke druge žene, na primjer, bogorodice ili... Ne, nisam nikad slikao, jesam slikao sam bogorodicu mnogo puta, kao materinstvo u stvari. Ali nisam. A također ste rekli da je žena slična vinu. Da.
kako bismo to objasnili? Pa, znate šta, mlade žene, sasvim mlade, negde do 20, one imaju neku divlju emocionalnost. One mirišu na mladu kožu, imaju svež dah, one blistaju, one idu drugčije. One idu, kad ide devojka od 20 godina ulicom ili od 18, ona seče vazduh Knez-Mihailove. Ona je kao devojka na pramcu gusarskog broda. Znate, gusari su imali, a i ostali ribari, devojku na pramcu. I taj korak je neponovljiv. Kasnije se to smiruje. To vino stari. I onda žena postaje bogatija, zrelija, više ne miriše na mladost, nego na kozmetiku Helene Frankenstein i Coco Chanel, Chanel Saint i ostalo. Ali onda ona ima neku duboku emocionalnost koja vas privlači, neku blagu poraženost, jednu vrstu prave romantike. Što možda onda i odgovara nekom sujetnom umetniku, ono o čemu smo malo pre pričali. Da, svakako. Tada ste jednostavno uporedili lepotu i mudrost, i lepotu kao nešto što je kratkotrajno i prolazno, znate šta, i mudrost lepota, kao nešto što ostaje. Obično se kaže da lepotice nisu pametne. To nije istina. Lepota je pamet već sama po sebi. Lepota je spiritualnost, lepota je duhovnost. Postoji vulgarna lepota, ali to je lepota koju ta osoba iz neznanja ili podržavajući nekog drugog uništi sama. Ali ona je lepa kad bi se odbacilo to perje, mrežaste čarape, mini suknje i ta vulgarnost, to bi bila jedna lepa devojka i pametna devojka. Jel vi slikate i pišete o lepim ženama? Jesu to obavezno lepe žene? Pa ne samo o lepim. Ja ću vam reći nešto. U mojoj mladosti, a verovatno je to i sada, postojale su uvek dve drugarice, nerazdvojene. Jedna je bila lepa, druga je bila ružna. I najveći problem je bio kako da osvojite lepu, da se otresete tog malog gabora koji je drži ispod ruke stalno, a ova samo ćuti i zabacuje kosu. Samo zabacuje kosu i prekršta noge dugačke i ćuti. A ovaj mali gabor priča šarmantan, neverovatno pametan. I onda mi kažemo, dobro, da odbacimo prvo tebe, ovoj ružnijoj, pa ćemo onda lepu drugaricu, pokušat ćemo da je zbarimo. Ona kaže, ne, ona stanuje prva, ja stanujem poslednja i propada i to. Međutim, prolaze godine. I lepota ove zastareva lepotice. Ona je kao stari dizajn. Recimo, nema ništa ružnije i smešnije od, izvinite, Chevroleta iz 52. godine. Onog ogromnog sa repovima. Grozno, on je oldtimer, sada izgleda ga kao čudo. On, mislim, obljuštila se farba sa njega. Ili bilo šta, dizajn užasno stari, kao salata. I ljudski dizajn. Znači, i ova lepotica, od nje je ostala samo kosa, čudno. A lice je već uništeno. I ona i dalje zabacuje tu kosu. A ona ružna je došla na svoje. Malo se popunila, malo porasla, pronašla svoj stil, strog, i ona je odjedan put lepa. Odjedan put je ona začuđujuće lepa i mi poznijim godinama osvajamo te ružne, jer su ove lepotice izanđale. Prošla im je moda. Kao, to je isto kao nove zgrade u blokovima. One užasno stare, ljušti se boja, piše se po liftovima, sprejovima i po haustorima. A jedna stara kamena zgrada, ona je strašno lepa uvek. Ona koja ima drvene šalone, koja ima crep. Da li postoji idealna žena? Idealna.
Znate šta? Mi pravimo idealnu ženu. Idealna žena sama po sebi ne postoji. Ali mi je pravimo. I tu je vrlo važna jedna knjiga koju je napisao Stendhal, malo poznata. Zove se O ljubavi. Gde on kaže da u okolini Grenobla postoji rudnik soli. Napušten. I u blizini tog rudnika nađete jednu crnu, suvu granu otpalu sa drveta. Ružna grana, crna nikako. Ispustite tu granu u taj rudnik soli. I posle mesec dana izvadite tu granu. Ona je sva okićena kristalima. Ona je kao dragocenost. To crno drvo je prepuno kristala. Ona je kristalna. Ona je savršeno lepa. I on to zove kristalizacijom ljubavi. Mi uzimamo jednu prosečnu osobu, gotovo bezvrednu. Stavljamo je u rudnik soli ljubavi i izvadimo je kroz izvesno vreme. Ona je sva okićena dijamantima, ona je idealna. I mi je strašno volimo, jer je ona idealna žena. Međutim, kroz izvesno vreme, kad naša ljubav malo se zamori i popusti, otope se ti kristali i ponovo je to stara crna grana. I šta ćemo tada, je vratimo na isti proces ili da je odbacimo u neki ćošak? Zaboravimo. Zaboravimo. Naići će neko drugi ko će da je zavoli i ko će na njoj da te kristali. I to nije neverovatno, recimo, ljudi ženama koje vole poklanjaju kristale, dijamante, oko vrata prstenje, dijademe. Znači, mislite da ljubav ne može da se obnovi kad jednom propadne? Arsen Dedić, moj bivši prijatelj, rat nas je razdvojio, ima divnu pesmu koja se zove Ne vraćaj se starim ljubavima. Vraćanje starim ljubavima je vrlo opasno. To je kao neka repriza, nema uzbuđenje premijere ili generalne probe. Mislim, vratite se staroj ljubavi koju ste vi obožavali, koju ste poklonili nadprirodna svojstva. I prođe neko vreme i vi se vratite njoj. Među vremenu život je uništio. Ona je, na primer, bankovna činovnica. I taj glupi život, ustajanje u 7. Doručak od pogačica u 10 i jogurta. Ili lakši doručci glava u škembetu u 11. Onda, loš make-up. Boja kose koja je veštačka, nije više prava. Ali ajde, recimo, još uvek je lepa, još uvek je čarobna, ali je iz nje iščezlo nešto. Neka suština je isparila. Govorim samo za vas koji ste mnogo voleli, ne za nekog novog koji će ponovo da je voli. Ne pređemo malo da pogledamo vaš slikarski deo i da pogledamo kakve se to boje mešaju na vašim paletama. Sad ste spomenuli osvajanje. Koliko se promenilo osvajanje žena u vreme kada ste vi osvajali? I čula sam, boga mi, sa mnogim poznatim imenima, harali Beogradom i Filološkim fakultetom. A koliko je to drugačije? Nisam ja bio na Filološkom fakultetu. Niste vi bili. Ali sam čula da su studentkinje volele vas i Šejku i Kiša. Znate šta, osvajanje žene se potpuno izmenila. Ja živim, ja sam strašno nesrećan. Živim u, a zakasnio sam, u vremenu kada je inflacija erotike nastupila. To kod nas, u moje vreme to nije bilo. U moje vreme, ono je bilo dosta čedno. Samo su sportisti i izuzetno lepi dečaci, odlični učenici, imali devojke u gimnaziji. A mi, rahitični, klempavi,
glava ti nikakvi mršavi, nismo uopšte mogli dođu. I sad, recimo, erotika je bila da u bioskopu stavite ispod džempera na dojku ruku nekoj devojci s kojom ste izašli i ona kaže mrš idiote. To je odgovor Srpkinje na vi ste lepi, mrš idiote. Imam Puriša Đorđević dramu, marš se zove. Baš u tom slučaju. Međutim, danas, kada su stomaci otkriveni, kada je u pupku dragi kamen, kada se grudi brane iz slobode, kada ima mnogo više devojaka nego muškarac, po statistici, kada je problem odbraniti se od suprotnog pola, a ne osvojiti ga, jer ne morate ništa, ovi klinci ne moraju, ali ništa da rade. Žvaču gumu i piju espresso u jednom gutljaju i stoje u kafićima u kojima je muzika upravo zbog toga preglasna da ne bi bilo razgovora. Niko ne razgovara u kafiću, to trešti, bubnji, otpadaju bubne opne i u diskoteci. Svako igra sam. Dok je kod nas igra bila oblik zavođenja. Recimo, lagana igra tango, na nekoj žurci gde su brze igre, onda samo kažete onome koji pušta ploče, tad su se puštale, i onda on učini vam uslugu i stavi nešto, da biste vi mogli da prigrlite voljeno biće i da ga odgurate do kupatila i da se ljubite na ivici od kade tučane koja viče grm, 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 a neka budala hoće da uđe, vidite kvaku na vratima. Dakle, to je, kad mi neko kaže da su to bila vremena, to su bila nikakva vremena, očajna vremena, to je bilo najgore vreme u mom životu. Danas je lepo vreme, danas je, pred svih teškoća, ne govorim sada o politici i o ekonomiji, nego o tipu života, ima mnogo više muzike. Mi smo imali u ovom kraju u Lamartinovoj, ovde na Neumaru, jedan je imao gramofon i ploču i on je uvijek imao, dobijao najlepšu devojku i najbolje piće. Jer je bio jedan gramofon suprafona, bilo ih je pet u Beogradu. A danas muzika kulja iz tranzistora, iz radija, iz televizije, iz butika, sa ulica, sa bandera, iz vokmena ušima. Mislim, ovo je vreme obilja, ali je vreme koje je izgubilo takođe tajanstvenost i privlačnost osvajanja. Jer najlepši deo i najuzbudljiviji deo ljubavi bilo je osvajanje. To slatko očekivanje šta će se dogoditi ako ona pristane. Taj nagoveštaj, ti lagani dodir, mislim, danas ne postoji, danas... Kažu, ej, hoćemo se tucamo večeras. Kažu, nemam, dobro, može od 9. Potpuno. Opet ste me nasmejali. Iskrenošću. I kažete da se mnogo teže osvajalo tada, u vašem slučaju... A kakve, bilo, znalo se zabavljanje. Pazite, Srbi imaju najidiotski izraz za vođenje ljubavi. Kaže, oni se zabavljaju. I drugi kaže, oni idu. Oni idu. Jer oni su, poslednjih godina, oni su profurali. Vi kažete da ste jako teško osvajali ovaj devojke. Molim? Da je bilo teško osvojiti devojku. Šta, nemoguće. Ali koliko je bilo teško zavesti vas? Ja sam prvu devojku osvojio sa 35. Sa 35, tek. A koliko je bilo teško zavesti momu Kapora? Da li je to neko... Mene lagano, ma potpuno. Ja sam lak za održavanje. Ja trošim vrlo malo, mislim. Na 100 km. Jednu kutiju cigara, i to običnih jeftinih, litar vina najjeftinijeg, banatski Riesling, sifon sode i gde me ostavite, tu me nađete. Samo zavisi najbolje. Zato sam lak, mislim, ne držim ništa. I lako me je osvojiti. Dovoljno je samo da me neko pogleda nežno i čudno, ja sam već osvojen. E sad ja ovako vas da pitam, u vašem slučaju, da li su vas najčešće inspirisale žene koje su bile balerine ili umetnice, pošto ste bili na akademiji, ili su to bile one najjednostavnije žene, one domaćice? Ne, ja uopšte imam teoriju, imam nekoliko prijatelja koji ne mogu da se ožene nikako sa običnom
devojkom. Nego uvek to mora da bude ili čuvena voditeljka, ili glumica, ili balerina, ili tako neko u javnosti. A to je glupost, to su potpuno pogrešni brakovi. Najbolje žene, i one koje sam ja slikao, i one koje sam voleo, bile su uglavnom žene iz svakodnevnih profesija. Nema privlačenje žene od medicinske sestre, na primjer. Stvarno, one su mene divne. Jer su, još ako su gerontolozi. Pa to je fantastično, meni treba gerontolog sad. Ili bankovna službenica, to je božanstvo. Jer kad ste sa balerinom nekom čuvenom, vi se volite sa njom, ali u 8 sati ujutru nema te snage i ljubavi s kojom ćete vi nju zadržati u postelji. Ona ide na probu i ona ide ono, na gredu. Ili da ona ne ode na predstavu, ma ko je što. Ne ode u 19:30 uveče na predstavu, ma ne dolazi 8. Tako da se vi uvek na drugom mestu, a kod jedne službenice vi ste na prvom, broj jedan i to je lepo. Sad, pretpostavljam da ste očarali i medicinske sestre. Ali, pošto ste mi malo pre rekli da ste neke modele slikali po sećanju, da li su to neke zalihe ljubavi koje čuvate u sebi? Jesu one za vas lično? To je lepo pitanje, to je divno pitanje. Zalihe ljubavi, to je lepo. Magacioniranje ljubavi, manje poetski rečeno. Mislim, zalihe sigurno jesu i to je jedino što mene pokreće u životu. Ja kad sam očajan, mada ne delujem tako, ali onda ne izlazim i ne slikam se za televiziju, sedim u ćošku i ćutim. Ali kad sam u krizi, kad sam u depresiji, kad mi ništa ne ide, onda potegnem za tim zalihama ljubavi i to me potpuno ozari i učini me novim. Jer ljubav je apsolutno sve u životu. Religija je ljubav, ljubav prema Hristu, prema Bogu, prema životu, prema drugima. A baš kao ovaj zalih je prave ljubavi, taj trezor gde se još kriju ostaci, bledi tragovi, pramenje, neki miris koji je prošao, neki sjaj u očima, to je vrlo dragost. Vi ste se družili zaista sa umnim ljudima. Koja vam je, recimo, njihova ključna rečenica da se tiče ljubavi ostali ili, recimo, neke pesme koje su vam drage, koje su napisali vaši prijatelji? Najpametnija rečenica koju sam čuo od mog jednog prijatelja je velika mudrost. Ne veruj nikada ženi koja laže. Volite i reku, volite i Beograd. Da. I kad sve to spojimo, mi dobijemo zaista jednu veliku ljubav i radost življenja. U takvim trenucima... Joy de vivere. Da. U takvim trenucima o čemu najčešće mislite i koji su ti trenuci kojih se rado sećate iz svog života? U takvim lepim, najlepšim trenucima mene hvata strah. Strašno me uvati strah kako je lepo. Ovo je nemoguće, ovo je... Sada sam na mestu, jer kako se meri lepota i sreća jednog mesta? To je kad ste na jednom mestu na kome ne pomišljate da bi negde drugde bilo bolje, da je baš tu sada najbolje. I onda me uhvati strašna sreća. I tako me jednom uhvatila sreća na reci Trebižet u Hercegovini kod Čapljine. Jedna divna bistra reka, hladna, u kojoj smo se kupali, hladili lubenicu i lozovaču, pecali ribu, skakali sa neke stene. Ja plivam i kažem Zuki Džunguru, mom pokojnom prijatelju, rekao, Zuko, ovo je toliko lepo da je mene uvatio strah. A on kaže, a Allah nas je napravio da nam bude lijepo. Nije nas napravio da nam bude ružno. To što nam je lepo, to je prirodno osjećanje. Kad je ružno, to ne valja, to je neprirodno. To je zaista tačno, ali meni ta senka, voštopisci uvek gledaju sebe sa strane,
Meni ta senka kvari mnoga zadovoljstva, lepote i stvari u kojima se nađem. Je li to znači da niste nikad potpuno mogli da uživate u nekom trenutku? Ne, uvek sa strane gledam. Možda je to priča ili roman. Uvek sam u zasedi. I kada bismo sada u vašem stilu rekli da smo zapravo ovim našim razgovorom prošli kroz jedno sentimentalno putovanje, vi ste čovek koji je jako voleo da putuje. I još uvek volite, naravno. Putovali ste na najrazličitija mesta, spomenuli ste i New York, ali recimo za Atinu ste rekli da je ona blizu neba. Jeste. Kada ste na tim putovanjima, sa kime najviše volite da provodite vreme? Jeste pomislili nekad da vaša prava ljubav ili neka iskonska ljubav je zapravo negde van naša zemlja? Ne, najviše volim da provodim vreme na putovanjima sa mojom ženom. Moja žena je stjuardesa bila i tako je i otpočeo naš brak. Što sam ja imao strah od letenja i onda sam je držao za ruku za vreme leta i tako do dan danas. Držite se za ruku. I ona je, sem što je stjuardesa, znači, kad stavim ruku ovako, ja dobijem piće, zna se, ona zna šta mi treba. Ja slabo vidim, ja sam ćorav, slikam bez naočara i crtam, ali uglavnom slabo vidim jako. Ona mi je čita, ona mi je sekretarica, ona mi je travel agent. Ona je apsolutno prevodilac, moj engleski je očajan, ona govori sjajno. Ja ne volim kompjutere, ona se bavi njima, ona piše na kompjuterima. Tako da je sa njom idealno putovati. I ona zna da postoji jedna stvar, makoliko grad bio zanimljiv na svetu i svetsko čudo, jedna stvar koja je neprekosnovena, to je da ja otpavam posle ručka dva sata. Bilo kom grad. Nema tog muzeja i spomenika koga ja neću prespavati posle ručka. Samo kad je u pitanju ručak i spavanje, zaboravlja se na sve. I da završavamo polako, kada se vratimo unazad i kada ovako preslišamo Momu Kapor i kažemo da je pisao i za novine, radio scenarija, naravno prvoklasan slikar, književnik, šta je ono što vas je najviše ispunjavalo u vašem životu i kada biste sebe morali da definišete, vi biste rekli Momo Kapor je... Dokoličar. Dokolica je jedino što me ispunjava kad ništa. Ja sam u stvari užasno lenj čovjek. Mada se smatraju me jako patološki vredno, vrholičar. Ali ja se mamuzam. Jer stalno mi je ušima misao mog pokojnog oca čuvena i stalna, od tebe nikad ništa neće biti. Kao da mi stalno govori, ja stalno moram da radim više od ostalih ljudi. Inače, kad bi se ja pitao i kad bi se oslobodio od tog kompleksa, ja bi spavao do 12. Mislim, tako sam izabrao profesiju da mogu do 12. Međutim, napravio sam sam sebi zamku, kupio sam kera pre 10 godina koji me budi u 9. I ja sam u 9 u parku, sa dve različite cipele, ne znam gde sam uopšte. Tako da mi je san da spavam do 12, što bi radio, ostao neostvaren. I još jedna stvar nisam uspeo da ostvarim, s tim ćemo da završimo. Nisam uspeo da postanem visoki plav, jer sam pušio od 16. godine. Ali ste ostali beskrajno šarmantni, duhoviti i mislim da vam to nadoknađuje to što niste visoki plavi. Hvala. I samo kaže se hvala, niste trebali. To bi bilo. Sa kojim bi nas rečima vi ispratili? Ne naginjite se kroz prozor.
najbolje. Prijatno. Ima čudesnu moć, da svetlom ispuni noć, belinom osmeha svog razgoni tugu. On ruku svakome da i vrata otvara svako, stari voljeni drug, uvek je on. Beograde, Beograde, na ušću dveju reka ispod Avale. Beograde, o Beograde, lepota svo u belom, to si ti. O, o, Beograde, Beograde, ti srce svoje nesebično daruješ. Beograde, o, Beograde, i u tehu tebi nađu svi. Za te imaš nasi.